veče, dobrodošli u novogodišnje veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Deda Mraz, muzički gost Vlado Georgijev, zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada još ovaj put vaš domaćin Ivan Ivanović. Kao sad može, daj. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Stvari? Bravo. Hvala. Okej. Hvala. Hvala. Tararara. Hvala. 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 Hvala vam. Šta kažem, dobroveče, koji uvek, nećemo ništa pravimo neku veliku razliku, ali tako? U novinama piše da je najpoznatiji showman u Srbiji odlučio da više ne radi na Prvoj. Ali i dalje možete da ga gledate kod Marića svakog drugog ponedeljka. Da. Veliko je veče, danas je poslednje veče s Ivanom Ivanovićem na Prvoj. Do sad je bilo 473 emisije ili što bi Nebojša Stefanović izbrojao 37. Inače, hteo sam jednu vest sa vama da podelim. Jasno nam je svima da od večeras više ništa neće biti isto, ali tako? Ali ne mora da znači da će biti lošije, ali tako? Uglavnom, poslednja vest koju bih hteo da vam prenesem je da, verovatno ne znate, ali svake subote se održavaju protesti u Beogradu i po procenama ministra policije Nebojše Stefanovića, prošle subote na ulicama Beograda je bilo 4700 ljudi, 3 puta više nego prvo veče kada se protest održavao, dakle 4700 ljudi. Da. No, da se vratimo na temu. Sad kad ja odlazim sa Prve, ostaje samo još da Rasim Ljajić ode iz Vlade i sve je moguće. To je realno. Jeste razmišljali o tome? Mada mislim da su manje šanse da Rasim ode iz Vlade. Broj godine. 5 miliona. Da. Dakle, kao što sam rekao, ovo je naša poslednja epizoda na Prvoj i ako je neko pisao Deda Mrazu tu želju, eto, ispunila mu se. Dragi Deda Mraze, zovem se Aleksandar, zovu me Alek. Šaljem ti pisma jer mnogo volim da šaljem pisma bakama i dekama. Imam 48 godina i bio sam dobar ove godine. A bit ću još bolji za 2, najviše 3 godine. Mnogo čitam, ali ne vraćam knjige na vreme. Malo spavam. To je zato što mnogo gledam televiziju. Televizija je moj hobi.
Volila bih da su sve televizije moje, ali znam da to nije moguće. Imam samo jednu želju. Jedan mali debeli me mnogo nervira i volao bih da sledeće godine nema emisiju na TV Prva. To je najmanje što ovoj zemlji duguješ za sve što sam ja za nju tako nesebično i bez rezerve učinio. Tvoj Alek. Inače, inače, moj odlazak sa Prve, svi su ovde doživjeli kao hladan tuš. Dobro, svi osim mog Baneta. Radili smo ovde 10 sezona i svima je brzo prošlo, ali Banetu je prošlo dok lupiš dlanom od dlan. Bravo, Bane! Bravo, Lutko! Baneta su otpuštali odavde. Otpuštali su ga odavde, ja sam ga vraćao i svi smo ga vraćali i uvek smo volili da radimo sa njim. I Bane, legenda ove emisije, hvala ti na svemu, prijatelji moji. Realnost je drugačija. Realnost je sasvim drugačija. Ispostavilo se da nije moglo po starom. A Ćela najbolje zna kakav je problem kad ne može po starom. Znate, Gose, moram ispričam nešto smešno. Ja sad stojim iza, treba da siđem i nailazi Mašan Lekić. Kaže, jel poslednje? Ja kažem, jeste. Daj da se slikam. Ja kažem, voliš leševe, mamu ti. Kakav je to čovjek? Gledamo se lica mesta. Još jedan zločin iz strasti potresao je sinoć našu prestonicu. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlav. Časlave? Incident se desio juče, negde oko 10 sati uveče, u ulici koju Loš glas prati. Akteri incidenta su dvojica, jedan protiv drugoga i jedna devojka. Časlave, da li je urađena rekonstrukcija događaja? Da, tog događaja je najverovatnije izgledao ovako. Prvi mladić je ispred njih stao, drugi je bez glasa na pločnik pao. I devojka nije učestvovala u tuči? Ne, ona je samo svoje lice sakrila i tiho plakala. Zvuči mi kao incident koji se mogao izbeći. Slažeš li se, Časlave? Ma nemoj. A šta bi ti učinio da ti tako neko otme devojku, a? Da ti svi kažu da je on pravi čovek za nju, da znaš da se svaku noć oni ljube, pa zar ne bi stao na put i polomio mu zube, a? Časlave, rekao bih da si ti malo emotivno upleten u incident ovakvog tipa. Nisam. Studio? Toliko u ovom bloku, a u nastavku emisije gledat ćete. Jeste primetili da našem dopisniku ne treba pola sata da se uključi u emisiju? Odgovor će vas možda iznenaditi. Sa lica mesta, naša nova rubrika. Svako malo bolje razbiti ruku na srce, ja se nisam odvojio od Prve, ja sam se samo razgraničio. Okej? I htio sam nešto da zamolim ko Boga. Znači, nemojte, molim vas, ništa da govorite Perišiću. Jer nismo imali srce da mu kažemo da odlazimo, pa će on i dalje dolaziti ovde kao da je sve normalno. Znači, okej? Pa on ima zapušenu karotidu i stvarno bojim se da nešto ne izazovemo i to. Mnogi će teško da prime moj odlazak sa televizije. Da li znate ko je najtužniji? Vlado Georgijev. Da, jer sad baš nema više gde da gostuje. To je to. Vlado Georgijev će večeras biti sa nama, izvešće jednu novu pesmu. Prosto sam hteo da Vlado izbije na prvo mesto ljudi koji su gostovali u ovoj emisiji po broju dolazaka ovde. Ovo će mu biti 29. put. Takođe, mnogi penzioneri su pratili emisiju. Mnogi su dolazili u ovaj studio ovde. I svima njima veliko hvala i još 100 puta hvala za podršku. Zaista, mnogo vam hvala. Pisma vam neću pisati jer vam ništa nisam uzeo. Vreme je za zanimljive činjenice. Deda Mraz je debeo jer nigde ne ide peške. Đule Van Gogh će novu godinu provesti kod kuće jer je Trg Republike zatvoren. Ne postoji način da muževno držiš prskalicu. Kineska nova godina je ista kao obična, samo lošijeg kvaliteta. Novogodišnja rasveta u Beogradu košta više od celogodišnje rasvete u Njujorku. Da.
Dobro, i eto, sad nemam posao. Ko me terao da završavam fakultet? Da, pa dok sam bio neškolovan, sve je bilo okej. Ste primetili to? Da, naravno, da. Inače, kolege iz Blica su mi već našle novi posao i kažu da će biti top. Piše u novinama, poznati odlučili gde će za Novu godinu. Bajaga je na trgu, Lukas u areni, ja na birovu. Jeee! Vesti iz budućnosti. Ovo su vesti iz budućnosti za 28.12.2034. godine. Deda Mraz je izgubio na tenderu za novogodišnje poklone. Kako saznajemo, tender je dobila firma Keep Light, koja će ove godine biti zadužena za dobijanje svih tendera koji imaju veze sa Novom godinom. Gradska vlast organizovala klizališta na više mesta u gradu. Kako je bila dostupna svim građanima, klizališta se nalaze ispred ulaza zgrada i duž trotoara. Obeležen jubilej 30 godina otkako su nas žuti pokrali. Stranka na vlasti je obeležila jubilej prigodnim saopštenjima za javnost u kojima je istaknuto da se, nažalost, i dalje živi loše jer je prethodna vlast pre samo 3 decenije pokrala narodne pare. Gledali ste vesti koja će biti. Hvala Dankinović. Hvala Dankinović. Još jedan naslov u novinama. Nova godina počinje neradnim danima. Da. U novinama... Inače u novinama piše da će većina Srba spojiti neradne dane. Evo recimo ja ću spojiti ovaj 1. januar i sledeći 1. januar. To će biti dovoljno, da. Svakako iskoristit ćemo januar da se dobro odmorimo i februar i mart. I onda već u aprilu kreće građevinska sezona, a negde mora da se radi. Dakle, moja neka vizija je da mogu da molerišem u Beču i da pričam svim onim Bosancima pored mene koliko sam bio neviđeno cool nekada. Vreme za horoskop. Horoskop. Škorpija. Posao. Na poslu često koristite strane reči kako biste delovali metamorfoza. Zdravlje. Brokoli je 90% voda i 100% nije pica. Ljubav. Supruga je htela u pozorište, a vi ste hteli da gledate utakmicu, tako da ste postigli kompromis i otišli u pozorište. Strelac. Posao. Na poslu uvek dajete svih 100%, 20% ponedeljkom, 20% utorkom, 20% sredom. Zdravlje. Lekar vam je otvoreno rekao da ste debeli i da ne želi da to uvija u oblandu, jer biste verovatno i nju pojeli. Ljubav. Brak je beskrajno slanje poruka. Šta treba iz radnje? Jedno drugom, dok jedno od vas ne umre. I dobro, u poslednjoj emisiji na prvoj imam i za vas nešto. Za publiku ovde. Imam jedan veliki, veliki poklon za publiku. Vreme je za... Da. Nemojmo opet, molim vas. Sve lepo u našem životu dugujemo jednom čoveku. Može se slobodno reći da ovo večeras dugujemo tom čoveku. I hvala mu na tome. I mi smo bili zahvalni ovde svakog petka i posvetili smo mu jedan segment koji samo on zaslužuje. Jedan jedini. Žurnal. Deda Mraz je uslišio našu novogodišnju želju i u novogodišnjoj epizodi nema našeg predsjednika.
Ja. Čini mi se da nam se ovaj žurnal najviše dopao od svega što smo radili. Bora Todorović je govorio da komičar mora da bude ozbiljan dok... Ali ja prosto ne mogu da pomognem sebi. Zaista. Smejem se baš onako, kako bih vam rekao, u pravu ste, smejem se cinično i sarkastično i bezobrazno. Jer to sam ja, a vi koji ste radili o glavi u ovoj emisiji, to ste do sad već trebali da znate. Tako da ćemo sada da pogledamo biser nedelje koji je vrlo interesantan. Imamo samo jedno mesto. U pitanju je tekst u Danasu. Sad vjerojatno se pitate zašto sam izabrao Danas, jer manje više svi su pisali ovo. Dakle, naslov je Ivanović odlazi na Top TV, negde mora da se podvuče crta. I posle dole je jedan tekst izjava koji sam ja dao Beti u kojoj je stvarno sve lepo objašnjeno i u kojoj nema ničega o bilo kakvom odlasku na bilo kakav kanal. I onda sam ja bio iznenađen jer Danas važi za normalnu novinu, ali tako? Oni su, brate mili, nezavisni, ali tako? I ja im napišem na Twitteru, braćo, šta je ovo, zašto nema veze naslov sa tekstom i zašto vi, ajde u redu, Blic i ovi ostali, ali zašto vi? I oni odmah promene. I izbace onu istinu od ozdo, ostave svoj naslov. I sad ja sam mnogo razmišljao o tome zašto je to tako. Tako da pre nego što na kraju nešto, moram nešto kažem mojim kolegama, zaista. Možda je malo neobičajno ovo što ću im reći, ali mislim da je neophodno. Prvo za sve vas jedna bitna vest. Nemamo drugi posao. Nismo dogovorili ništa ni sa kim. Ja nisam dogovorio ništa ni sa jednim kanalom. Tako da je ovo laž. I to znaju svi koji su to napisali. Ovo pisanje dolazi iz jedne pretpostavke da verovatno nijedna nacionalna frekvencija neće smeti da nas zaposli. Ne znam kako i zašto. S obzirom da je sve okej. Tako. I da faktički jedini ko može da nam ponudi neki posao je neki kablovski kanal. Je li tako? Ovaj kablovski kanal to još uvijek nije uradio. I pitanje je da li će. Međutim, način na koji vi pišete o meni tokom cijele moje karijere, ja sam shvatio šta je. Vi jako teško podnosite to što sam ja pravljen od različitog materijala u odnosu na vas. Međutim, to nije slučajno. Prosto je tako. I to je ujedno i razlog zašto sam ja stigao ovde gde sam stigao, a vi niste i nećete nikada. Ali to ne treba da primate tako teško i nesportski, šta znam. Svakome je suđeno da bude na nekom mestu. Možda umjesto što ste ljuti na mene što imam... Moj rođeni brat zna španski, kako se... Cojones. Da. Možda ste ljubomorni što imam cojones, a vi nemate ili šta već. Treba budete ljuti na sebe. Budete ljuti na sebe što ste takvi kakvi ste i to će biti korisnije za vas. Večeras imam sjajnog gosta, sa nama je Deda Mraz za 3 sekunde. Ovde! Dobro, da krenemo s ovom našom novogodišnjom emisijom. Ova emisija je počela kao sumanuta ideja pre 4-5 godina, koju je većina ljudi s ove televizije dočekala kao jeste, brate, i zašto dajemo prostor sponzorima kad možemo da naplatimo i bla bla truć. Međutim, ja sam uspio da ubedim ljude iz menadžmenta prve da je ovo dobra ideja. Prošle godine, kad smo radili četvrtu, šalim se. Uspio sam da ih ubedim i oni su dali svesrdnu podršku ovoj emisiji i mislim da nas to čini najcool televizijom u Srbiji, ako mene pitate. I u tome treba svi da uživamo sve do 1. januara dok ne dođu novi vlasnici. Tako da, večera smo dobili oko 4000 mailova sa vašim željama i uspeli da organizujemo ispunjenje 120 želja večeras u ovoj emisiji. Što je... Da. To je najveći broj do sada. To je najveći broj do sada i vaših želja i naših ispunjavanja. Mislim da u prvoj epizodi smo ispunili 30-40 ili tako nešto. I zašto možemo to da uradimo? Zato što poznajemo Deda Mraza. I zato vas sada molim da date ogroman, jak aplauz za mog večerašnjeg gosta, a to je Deda Mraz! Prvo sam hteo te pitam kako izgledam od ozgo.
Savršeno. Sve sija. Dobro. Jesi ti spreman, kažeš? Jesam Jesi spreman. doneo poklone i to Donao sve? sam poklone, to je sve namešteno da se isporučuje. Ili imaš nešto da kažeš? Pa šta ga nemam ništa. Dobro. Ok, vidi ovako, u onom studiju tamo su deca Dobro. koja čekaju tvoje poklone, jer mi tradicionalno počinjemo od najmlađih gledalaca koji su, poželeli igračke, što je sasvim normalno. Tako da ja sada predlažem Predložiš. da te odvedem tamo u taj studio. Dobro. Ti me samo prati i pazi na stepenike da ne polomiš noge. Dobro. Ostavit ću te sa decom. Dobro. Nema stavljanja u krilo, nema pipanja dece, nema duvanja za vrat. Ništa, bre, ne budi lub, Ćobiće. Sjeti se druge epizode, okej? Ili prve. Prve. Kad si trebao da izvadiš. Ne, ništa, bit će sve u redu. Hoćeš da ispričam? Ne, nikako imam vilenjake koji će da mi pomognu, oni su kontrola. Okej, ajde za. Ajmo. Vi me sačekajte, sad ću ja dođem. I jao, koliko ih ima, a? Ne možeš da... Ne smeš da drpaš ni odrasli. Ni odraslo, ništa. Pa ništa ne smeš. Samo poklon i ljubav. Samo poklon i ljubav. Budiš pristojan, može. Da me ne reš. Ćao, dobreče. Dobreče. Evo su ovdje. Šta radite, drugari? Jeste dobri? Ćao, aj ovako bacamo po 5. Da ne mogu sa svakim, baš da se upoznam. Vam, princezo. Eno jedan virus tamo. Izvini, molim te. Ćao. Jeste vi svi tražili igračke, a? Dobro, pa znate što ima novo? Ja sam tražio bubanj. Stvarno? Bubanj? Tvoji roditelji će biti oduševljeni. Baci. Koga sam promašio? Ajde, baci. Ćao. Lava. Dobro, imam jednu dobru vest za vas, te. Svima ćemo da ispunimo želje. Ćao. Dobro, ovo je moj prijatelj Deda Mraz. Dobro večer. On je zadužen za ispunjavanje vaših želja. Tako je. I on ima neki spisak ko je šta tražio od vas da vam daju te igračke. I ja mislim Deda Mraze da... Kako ćeš? Znaš kako ćemo? Ja ću da prođem tamo, tu su vilenjaci, a onda svi oko mene i mi samo delimo. To je plan. Ja bih krenuo odmah. Dobro. Ti kreni, odmah vodi računa kako ideš kroz decu. Hvala ti, ljubavi moja. Deco, samo prolaz! Hvala ti. Hvala. Hvala ti za čokoladu, Hvala ti. Dobro, dok mi ovo radimo, ja hoću da se zahvalim našim prijateljima iz Deksika koji su nam i ove godine omogućili ove divne trenutke sa decom. Uživajte. Danas smo Bani i ja u Deksiku. Idemo da tražimo klincima novogodišnje poklone. Ajmo, Banđi. Šta ste vi hteli? Mi smo hteli muzički projektor za bebu. Jeste. Čekaj, vidimo redom. Nevena za bebu. Čiko muzič. Nevena za bebu. Jeste, ja sam njena mama Sanja. To ste vi, ličice na natpisano. Hvala. Srećna Nova godina. Također sve najbolje. Nemanja, Ferrari garaža. Evo ga. Opa, izvolite. Aha, što imamo ovde? Iris, Loli Barevina. Iris, izvolite, srećna Nova godina. Evo ga. Doroteja i Aleksej. Doroteja. Ti si Aleksej? A to je Doroteja. Nije tu, a? Evo, možeš ti da nam poneseš ovo? Hvala Deksiku. Imam sad jednu lepu priču. Aleksandra Aleksić iz Beograda, sad ona je fizioterapeut i masira ljude i tako dalje. Ovo će zvučati čudno, ali ona je svojim radom uspela da obraduje decu. Šalim se, ona, ako sam dobro razumela, ti si besplatno masirala ljude koji ti donesu neki paketić za decu, inspirisana ovom emisijom, tako? Dobroveče svima. Zajedno sa svojim saradnicima radili smo i fizikalnu terapiju i bukvalno sve što je potrebno za rehabilitaciju. Kogod nam je nešto doneo, naravno dobio je
besplatnu terapiju koja mu je u tom momentu bila potrebna. Šta god mu treba, a? Tako, ja sam puno i vežbala sa njima, uspela sam ja malo da ispravim kičmu. Nastavljamo naravno u 2019. još više. Da, imamo dom Moše Pijade, a tako i svratište Novi Beograd. Tako je. Vaspitačica Mirjana Stakić koja mi je puno pomogla. I pozdrav veliki za Natašu i Vladiku Krstić koji su opremili bez tih terapija, dakle, obuću za Ustaničku ulicu. Nastavljamo dalje. Ako se ne varam, koliko 50 pari obuće je otišlo u Ustaničku? Otišlo je oko 50, je samo gospodin Krstić sam, eto da kažem, kupio, odneo. Hvala im i u moje ime i u ime cijele ekipe koja radi ovu emisiju. Hvala tebi mnogo. Hvala ti. Sanja Matanović je pisala Deda Mrazu i poželjela nešto u ime svoje ćerke i njenih drugara. Imamo to pismo. Dragi, mislim tako izgleda pismo, da? Dragi Deda Mraze, piše ti mama jedne devojčice koja ide u školu Vuk Karadžić u malom selu Batrovci pored Šida. Naša škola broji samo 8 učenika u 3 razreda. Pošto smo mi baš malo selo, nemamo mogućnosti da našoj dječici priuštimo nove školske klupe i stolice. Tebe molimo da nam ispuniš tu jednu jedinu želju. Inače, naše klupe datiraju još iz 80. godina prošlog veka, a stolice nam datiraju iz 90. godina. Volete deca iz Batrovaca, Emilija, Tijana, Tamara, Vukašin, Pavle, Ivica, Stefan i Luka, zajedno sa učiteljicom. PS, pozdravi Ivana, puno od nas, gledamo ga svakog petka. Hvala. Hvala. Ispunili smo. Naravno, ispunili smo ovu želju, a poklon im je uručio Srđan Dinčić. Evo nas u Batrovcima, malo mesto nedaleko od Šida. Nalazimo se ispred škole Vuk Karadžić. To je osnovna škola koja ima samo 8 učenika. I neko od roditelja je došao na ideju da piše pismo Deda Mrazu i da od Deda Mraza traži nove klupe za učenike, pošto su ove stare i baš dotrajale. Naravno, Deda Mraz, pošto zna koliko je udobno učenje bitno, rešio da ispuni tu želju. Ćao! Hoćete moći ti, Bane, da istovarite sve te klupe? Da. Au! Kako se ovo otvara ovako? Pa idi bre, kao da se rođen u kombiju. Meni dođe da sad krenem ponovo u školu kad vidim ovo. Bane, dođi da te obradujem malo. Nije teško, šta ima, možda 10-ak stolova. Ja ću stolice, ti ovo teže. Ne, ja moram stolice zbog brenda, znaš. Deca su ukras sveta, sveće je ukras. Ćemo ovo da ostavimo ovdje. Da ne dođe neko pa sedne da uči tu, znaš. To je problem. Ajmo da obradujemo klince. Mislim da ćemo više da ih obradujemo što ćemo da prekinemo čas. Ćao! Pa vas ovdje ima više nego 8. Ćao, drugari. Znate zašto smo mi došli ovdje? Ne znate, a? A koji ste vi razred? Da. Čekajte. Ko je pisao pismo Deda Mrazu? Nek digne ruku. Aha. Čekaj, šta je bila želja? Beše stolovi neki i stolice za učenje. Na tima se teško uči, stari su već, jel tako? Mislim da smo mi doneli neke stolove i stolice, ali mi treba neko da mi pomogne da to unesemo. Bane ne može da mi pomogne, on samo mikrofon može da unosi, to je njegov dogovor s televizijom. Ko će da mi pomogne da unesemo stolove? Onda krećemo, može? Tam, taram, jedan to je kad si sam. Tam, taram, jedan to je kad si sam. Kako već ime tvoje? Luka. Je li lakše učiti na klupi ili nositi, a? Lakše učiti. Dva su ti i tvoj brat, prizemlje i prvi sprat. Stefane, ti si napisao pesmicu u znak zahvalnosti, jel? Da. I to ćeš sada nam izrecitaš? Da. Ti si spreman? Da. Ja sam krišom pročitao pesmicu, super je, nemoj da imaš tremu, gledaš u kameru, udri. Ivane Ivanoviću, hvala ti mnogo. Ti ni ne znaš koliko si nam pomogao. Hvala za klupe, hvala za stolice. Sada će naše knjige imati gde da stave korice. Od ovog gesta nam kreću suze srećice, sada ćemo imati sve petice. Da, bravo. Da.
Sad, tu uvek imamo gomilu dece koje traže dresove Zvezde i Partizana, to znate, svake godine. I znate da ja jedino u novogodišnjoj epizodi ne pravim nikakvu razliku između njih. Tako? Pa, za novu godinu ne pravim. To što radimo tokom godine, to je druga stvar. Uglavnom, ako se ne varam, Nikoli Vukašin i Damir su poželi dresove Partizana, Vuk, Petar, Đorđe, Mihajlo i Neval su poželi dresove Crvene zvezde i neki drugi Vuk je poželeo loptu Crvene zvezde sa potpisima i sva ta deca večeras ovde. Ja molim da izađu zajedno i zvezdaši i partizanovci. Hajde! Šta ste se utronjali? Hajde, dođite. Stanite tu na sredinu. Čao, gde ste djeca? Ćao. Ćao. Dobro, jeste tu? Sve u redu? Ok, moja ideja je bila da vas pomešam ovako sve zajedno i zvezdaše i partizanovce i neću uopšte da pitam nikoga ko za koga navija, kod nekih je očigledno. Ali ti znaš da ja volim te boje, tako da je to okej. Šta ste da vam kažem? Imate samo jednu obavezu da taj fudbal igrate zajedno i da mi date jedno obećanje da se u budućnosti nećete mrzeti. Može tako? Da nećete mrziti jedni drugi, okej? I nećete mrziti nikada nikoga, okej? Mnogo vas volim, Deda Mraz je tamo, čeka vas pokloni. Izvolite, pasite na stepenik. Dobre. Da. Ima jedna stvar zbog koje mi je čak i malo drago što završavam ovo ovde. Više nikada neću morati da brinem kad ljudi silaze niz stepenik. 8 godina ja svima govorim pazi stepenik. Idemo dalje, može. Jana je za svoju baku poželjela slušni aparat. I zahvaljujući sada već našim tradicionalnim prijateljima iz Audio Voxa, baka je dobila novi slušni aparat, a Jana je večera sa nama, ako se ne varam. Jano! Pazi stepenik. Ćao, dobro večer, dobrodošla. Evo, stani ovde pored mene. Kako si? Super. Koliko imaš godina? To se da mene pitao, ali ja sam seljak. 16? Dobro. Koliko baka ima godina? 7 do 6. Jesu ozbiljni problemi, ono da ne čuje ili baš ne čuje ili... Onako. Da li si ti kao tinejdžer sigurno da želiš da baka čuje baš sve? To je opasno. I sad je posljednji trenutak da ti to pitam jer mislim da ćemo ti dati slušni aparat i onda posle nema nazad, baka će da čuje i... Pa ja ću da je smanjim televizor. Opa, bato, a? Ja sam mislio više na tebe, ali ako je do televizora, to je onda okej. Bane, je li nam tu slušni aparat, molim? Izvini što je Bane dirao ovo, ali on je dirao samo kutiju, unutra je sve kako treba. Ovo je za tvoju baku. Hvala ti što si tako divna devojka i misliš na svoju baku, to je prava retkost u današnje vreme. Hvala. Uživaj i poljubi od nas. Hoću. A ja vas pozivam da dođete na splavarenje u Prijepolje. Stvarno? Da. Pa vidi, da ti kažem, splavarenje u Prijepolju zvuči dobro. Izvolite. Hvala. A to je... Pa moji roditelji se bave time i onda da ja iskoristim ovo da ih ispromoviše. Kad je najbolje vreme da idemo tamo? Pa leti. Leti. Znaš šta, mi ćemo baš biti slobodni, sad imamo nešto vremena. Pa da. Tako da ću ja da sačuvam ovo pa ćemo da ti se javimo, okej? Važi. I Bane također, naravno. Naravno, Bane, naravno. Pa mora neko da pumpa čamac, nema problema. Pa mora. Tako je. Jana, mnogo ti hvala. Hvala. Poljubi kući, poljubi baku. Hoću, doviđenja. Hvala ti najlepše. Hvala Audio Voxu. Idemo dalje. Aleksandra Dimitrijević je poželjela školu šminkanja, što je već redovna želja u svakoj novogodišnjoj emisiji i ovu želju već redovno ispunjavamo uz pomoć našeg drugara Aleksandra Đikića. Prošle godine sam obradovao jednu Tamaru i Tamara je svašta naučila od mene u školi šminkanja. Ove godine sam rešio da to ponovim, tako da čekam sledećeg dobitnika ove divne nagradice i poklona za novu godinu u mojoj školi. Hvala Đikiju, Aleksandra je negdje u publici, ne znam gde. Ćao, čestitam ti. Šta, ti si lepa devojka. A ti hoćeš drugi da šminkaš? Da zaradiš nešto. To nije loša ideja, možeš da zaradi, ozbiljno. Bane, okreni Đikije da vidimo za mene da li mogu da naučim to na brzinu. Vidimo dalje. Volonteri Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama iz Jagodine su od Deda Mraza tražili jedan trofazni kalorifer. 12 kW za 75 kvadrata prostoriju. Pošto, verovali ili ne, nemaju dobro grejanje i oni su želeli da im i u ovim hladnim danima nastave svoje druženje. Želja im se ispunila, a poklon je uručio ko drugi nego Aleksandar Perišić.
stigli smo u Jagodinu. Idemo u udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Deda Mraz mi je poneo jedan lep poklon. Poštovanje, mene je poslao Deda Mraz. Pazite, ovo je malo teško. Ajmo ovdje se. Ćemo da otvaramo. Bolje vas našli. To ćemo. Hell yeah! Jel hladno? Više neće da bude. Možemo odmah. Možemo ovde? Jel uključen? Jeste. Ajde da vidimo da li radi. Udruženje mentalno nedovoljno razvijenih osoba u Jagodini ima izuzetno veliku saradnju sa Pedagoškim fakultetom. Oni su došli na ideju da pišu Deda Mrazu i Ivanu Ivanoviću. Zahvaljujemo se Ivanu Ivanoviću i cijeloj ekipi koji su imali razumevanja prema nama i našoj populaciji, te je ovaj poklon došao do nas. Hvala. Hvala i vama. Hvala i vama. Šta još imamo? Da, i ove godine naši gledalci hoće da putuju. To imamo svake godine. Međutim, nikada do sada, čini mi se, nismo podelili ovoliko putovanja, rekao bih čak 11. Realno putovanje je jedan od najlepših poklona i svima koji su poželili putovanje, želja će biti ispunjena, zahvaljujući našim starim, dobrim prijateljima Viva Travelu. Snežana Laović je poželjela da svog dečka Marka odvede u Veneciju, a Đorđe Vujčić je poželeo da sa svojim bratom ode na letovanje. Ko šta radi, Đinđa se samo mota oko turističke agencije i to šalje druge na putovanja. Koliko sam nesebičan, ćao, ja sam Srđan. Marko, ako se ja ne varam, Snežana je pisala pismo Deda Mrazu da pošalje momka Marka, to je ovaj Marko, gde? U Veneciju. Zašto u Veneciju? Zato što je to njegovo omiljeno mesto, on nije nikada bio, a i Trg Svetog Marka, pa Marko. Dobro, i bila je još jedna ovako napomenica da ode, da vidi Trg Svetog Marka dok nije potonuo. Yes. Tako da krećete za sat vremena, čuo sam da tone. Ajmo. Evo ga, dobili smo vaučer, sad samo da se spakujete i pravac Venecija. Jesmo spremni. Jeste spremni? Snežana, jesi ti spremna? Jesam. Ćao, momci. Ja sam Srđan. Ti? Đorđe. Ako se ne varam, Đorđe je pisao pismo Deda Mrazu da brata Aleksandra pošalje na more. Imam dobru vez za vas. Nedavno je Palma dobila neki par metara mora, tako da idete u Jagodinu. Šta vas briga, a? Vidi, mislim da će biti Grčka neka. Da. I to ne ide samo brat, nego pošto si bio tako darežljiv, ideš i ti s bratom ako nemaš ništa protiv. Pa, ako moraš. Ajmo sad kod ovih dobrih ljudi u Viva Travelu da se dogovorimo sve stvari. Kada su putovanja, novogodišnje želje, Viva Travel je tu da upravo iste i ispuni sa velikim zadovoljstvom. Gledaoci emisije su poželili baš lepe destinacije u kojima će pojedini uživati već početkom godine. Poklanjamo putovanja u Veneciju i Rim, gradovi koji su inače sami po sebi romantični, a posebno romantični u novogodišnjoj noći. Neki će tokom novogodišnjih praznika imati tu priliku da posete čuvene Cinque Terre, Đenovu i mondenska mesta francuske rivijere, dok će drugi birati termine tokom godine za Beč, Prag i Istanbul. Ipak najviše želja stiglo nam je za letovanje i to pre svega u Grčkoj. Letnja turistička sezona počela je u agenciji Viva Travel zato što su na snazi popusti i do 50% za rane rezervacije aranžmana. Srećna Nova godina! Hvala agenciji Viva Travel i to nije sve. Imamo još 11 vaučera, 5 letovanja i 6 putovanja u evropske gradove. Svi naši dobitnici silaze niz stepenice upravo sada. Izvolite. Čekaj, znaš kako se ja zamislio? Ko košarci, ako mami vidite kod Deda Mraza. Ajde. Ćao, ljubavi. Ćao, srećan put. Uživajte. Ćao, srećan put.
Ćao. Daj Banetu. Hvala ti mnogo. Ćao, srećan put, uživajte. Ćao, Banetu, hvala. Ćao, srećan put. Ćao, ljubav. Nema na čemu. Ćao, srećan put. Ćao, srećan put. Ćao. Kod Deda Mraza, pazite na stepenik, ej. Ćao, srećan put. Ej, hvala ti mnogo. Izvini, napolju sam krenuo. Čekaj, to i ja se nadam, vidjet ćemo. Hvala vam mnogo. Srećan put, lepo se provedite. Sve kod Deda Mraza, hvala vam. Da, Bane. Ej, gde si? Dođi, pazi na stepenik, molim te. Polako. Dođi, ali polako samo. Jel to taj lav što se traži, a? Dođi, ajde, šta sad? Dođi, stani ovde pored mene. Dođi nešto da odjavim, da mi praviš društvo, može? Može i lav sa nama. Nemoj da me plašiš, šta ti je? Dođi, stani tu. Hoćeš da budeš voditelj? Imamo sad jedno slobodno mesto ovdje. A? Hoćeš? Bane, hoćeš da ga ostavim? Hoćeš da vidiš kod Čika Banet, a? Okej. Mogu ja da nastavim ovo moje? Mogu, a? Okej. Mihajlo Grbić je poželeo elektromotorna kolica i ja vas molim da pogledate ovu priču. Dragi Deda Mraze, ovo je Mihajlo. Ima 10 godina, živi u Valjevu i najveći deo vremena provodi u invalidskim kolicima. Mihajlova dijagnoza je cerebralna paraliza, opšta hipotonija. To smo saznali sa njegovih godinu dana. Ne može samostalno da hoda, ne može samostalno da sedi, uz pomoć naslon i to može, ali samostalno ne, ništa. Uprkos tome, Mihajlo ide u redovnu školu, svakoga dana sa dedom radi vežbe i opčinjen je fudbalom. Kada je napolju hladno, fudbalske utakmice sa braćom organizuje u hodniku, a važne mečeve prati na licu mesta. Bio je baš dosta puta i koje na utakmicama, koje ovako na Marakani. Posljednji put smo bili sad protiv Paris Saint-Germaina. Kako je bilo? Odlično. Jeste plakali? Nisu. Da bi sa drugarima ponekad iz kuće izašao sam, molio je Deda Mraza da mu stara kolica zameni elektromotornim. Jel priželjkuješ da malo voziš sam, bez mame i tate, babe i dede? To priželjkuje i cijela njegova porodica, a prvu će u kolicima provozati sestru Stašu. Zašto ste ćerki dali ime Staša? Pa, jedan od razloga je zato što se Ivana Ivanović ćerka zove Staša. Ma je moguće da je to neka ljubav? Pa da, ja ga obožavam. Ostali... Jel to znaš vaš suprug? Zna, naravno. Pratimo ga redovno, zajedno. Da. Za ovaj prilog moram posebno se zahvalim redakciji Eksploziva i Nataši Jovanović koja je uradila ovu priču. Elektromotorna kolica sad je sjajna priča. Hoću prvo da odem do Mihajla da ga pozdravim. Ćao, da se. Ćao. Ćao, dobro veče. Ćao, dobro veče. Evo, mogu ja da stanem, poštovanje. Mogu da stanem ja s ove strane, a? Okej. Elektromotorna kolica su poručene i čekaju se. Dakle, nismo mogli da ih brzo dobijemo. MC Ortopedija je firma koja nam je izašla u susret. Konačno je neko izašao u susret. Da nam da kolica po nabavnoj ceni. I novac za kolica dala je televizija Prva, što je takođe sjajno. Sjajno. Zaista sjajno. Tako da, veruj mi, kolica stižu krajem januara.
Kolice stižu krajem januara, bilo je planirano da ja to emitujem u mojoj sledećoj epizodi i tu se nešto iskomplikovalo tehnički, ja te ne davim sada. Tako da će neko doneti kolica i mislim da će ljudi iz Eksploziva to da snime i hvala još jednom MC Ortopediji i posebno hvala televiziji Prva koja je izdvojila novac za ovo. Hvala vama. Ljubim vas. Hvala. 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 Hvala vam. Zoli. Da. Imali smo i neke želje vezane za nameštaj. Ali ne ono špricer, nego baš za nameštaj. Imamo jedno pismo. Mi smo porodica iz Žitišta. Mama Ivana, nećemo sad godine, nema posao. Tata Dragan je policajac. Seka Sara ima 1,5 godinu i Marija 5 godina. Bili smo dobre tokom cele godine. Slušali smo mamu i tatu i nismo pravile nestašluke, bar ne veliki. Ove godine poklone ne tražimo za nas, nego za naše roditelje. Podstanari smo i oni jako vredno rade, ali već godinama spavaju na neudobnom kauču i ne mogu da skupe dovoljno novca za bračni krevet. Mamu često boli vrat, a tatu kičma. Nadam se da ćeš pročitati naše pismo i da ćeš im ove godine pokloniti bračni krevet, a oni nama možda poklone brata. S ljubavlju, Marija i Sara Gvozden. Djeca tačno znaju šta žele. To je čuvena švedska kompanija IKEA koja od skoro radi i u Srbiji. Odmah se priključila našoj novogodišnjoj emisiji. Beskrajno sam im zahvala na tome. I u saradnji sa Deda Mrazom ispunila želje ovoj dobroj deci. Ispunjavamo želje, došli smo u Ikeu. Danas su tema kreveti. Jedan bračni i 2 za klince. Tako da idemo da izaberemo što bolje budemo mogli. A ako završimo brzo, idemo i da jedemo. Sara i Marija, krevet za mamu i tatu sa sve varijantom da možda i dobiju brata. Meni se ovo sviđa. Dobro, uzet ćemo ovaj krevet. Samo ako bi moglo sa mnom nekako. Izvinite, može ovaj transport sa mnom na krevetu da bude? A? Okrete se čovjek ovdje. Dobro, kisar krevet za Hristinu. Hristina i Katarina su tražile 2 kreveta za njih 2. To. Ovaj je kratak, a ovaj isto. Ovo je ono što se produžava. Ovde, kako raste dete, raste krevet. To. Super. Znači krevet, dušici, posteljina. To je jedan. Još jedan, ali isti ovakav kad bi bio u drugoj boji. I posteljina, evo ga. Posteljina za drugi. Dobro. I drugi krevet. Evo ga. Evo da se vidi kako izgleda kad se produži. To je to. Dušek za ovaj, to je ovaj dušek. Kratak, pa se produži, pa se produži. Ovdje bi ja stao, verovatno. To imamo i krevet. Izvinite, jel možemo samo da nosimo ove krevete? Mislim, kako već to ide? Da, mislim da su deca sa nama. Molim vas, iđite. Ivana i Dragan i Biljana. Hoće neko da im otvori vrata? Jej! Pasta stepenik. Izvolite, stanite ovdje. Dobro večer, poštovanje. Ćao, ja sam Ivan. Ćao, ja sam Ivan. A to ćemo da damo Banetu. Možete samo da pogledate? Da pogledam, mogu. Pošto to nije obična rakija. Nije obično? Ne. Ja volim neobične rakije, da vam kažem. A sa druge strane? Da im pročitam, a? Da. Piše rakija za Delije, ima grb zvezde i Ivan Ivanović, onda piše velikom čoveku u malom pakovanju. Od Hristine je Katarina. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo. Bane, izvoli. Koji je sada vaš? Imam Biljana Todorović i Ivana i Dragan Gvozden. Vi ste Biljana Todorović, a vi ste za Ivanu... Dragan. A vi ste Dragan. Evo, Dragane, izvolite. Stanite ovdje u svetlo da vas ljudi vide. Nadam se da ćete svi lepo spavati na tim krevetima. Malo je pritisak na vama, Dragane, jer sad morate da pravite sina.
Sina, tako? To je bila želja. To je bila želja. Dobro, ako ne bude išlo, sljedećoj novogodišnjoj emisiji mi imamo i ovo, pa ćemo pomoći. Šalim se. Mnogo vam hvala kompaniji IKEA. Idite tamo da upoznate Deda Mraza. Hvala vam najljepše. Hvala. Ćao, hvala vam mnogo, stvarno. Ćao. Tamo je Deda Mraz. Imamo i vilenjake. Jedno veoma važno pismo stiglo nam iz Crne Gore. Jedan mladi momak je imao veliku želju da dođe ovde u studiju i da otpeva jednu pesmu. Zato vas molim da date veliki aplauz za Vladu Georgijeva! Daću još jednu informaciju, pošto ti nećeš ovdje biti u martu i neću moći da dođem da najavim koncerte i promociju novog albuma Boemski. Dakle, moji koncerti će biti u Sava centru kao i najava i promocija albuma Boemski 7. i 9. marta. Možda bude i više ako se stvari promene. Hvala ti. A premijerno za tebe pjesma Vreme laži, pošto je to zaista aktuelno i ovo je zaista vreme laži. I prevara. Proći će i ovo, kao što je prošlo sve. Sve će biti juče, novi dan se raduje. Bogu hvala mogu još izdržati sve. Hodati na jednu nogu, svakom javiti se. Ali me guši vrijeme laži i prevare. U duši sve manje mjesta ima za sne. Svakog dana brišem neke brojeve, al tebe čuvam od sebe. Kolo sreće sve vrti se u krug, pa i noć i zora jedini je drug. Valjda tako mora i gore bilo je. Ode bura s mora i kada ne nadaš se, ali me guši vrijeme laži i prevare. U duši sve manje mjesta ima za sne. Svakog dana brišem neke brojeve, a tebe čuvam od sebe.
ali me guši vrijeme laži i prevare. U duši sve manje mjesta ima za sne. Svakog dana brišem neke brojeve, al tebe čuvam od sebe, al tebe čuvam od sebe, al tebe čuvam od sebe. Hvala najviše. Vlado nije bio jedini mladi umetnik koji je poželeo da se pojavi u ovoj emisiji. Sa nama je Viktor Đurić, on je poželeo da otpeva svoju pesmu Još te tražim. Još te tražim u masi laži, znam da te nema, al mislim imam makar malo nade. Tražim izlaz, tražim način, al ti nisi ista, pa da opet tebe sebi vratim. A moj trud je uzalud i to telo tvoje je. Lagala si kad si rekla svet je za nas dvoje. Kad god povrediš me ja još više te želim i ne mogu da nađem način da to sprečim. Kad god povrediš me ja još više te želim i ne mogu da nađem način da te ostavim. Tražim u masi laži, sad kad mi trebaš, možda najviše. Tražim izlaz, tražim način, jer bez tebe bolje je. A moj trud je uzalud i to telo tvoje je. Lagala si kad si rekla svet je za nas dvoje. Kad god povrediš me ja još više te želim i ne mogu da nađem način da to sprečim. Kad god povrediš me ja još više te želim i ne mogu da nađem način da te ostavim. Te želim i ne mogu da nađem način da to sprečim. Kad god povrediš me ja još više te želim i ne mogu da nađem način. Ne mogu da nađem način. Ne mogu da nađem način da te ostavim.
Nadam se da ste zadovoljni. Čestitam. Dobre pesme, by the way. Idemo sada na vantelesne oplodnje. To je inače meni najdrži deo ove emisije i nešto na što sam najponosniji zaista. Hteo bih da pročitamo jedno pismo od porodice Pantelić. Dragi Deda Mraz, ti si mi poslednja nada da se ispuni moja želja da još jednom postane mama. Zovem se Mirjana Pantelić i živim u Šapcu. Da, Deda Mraze, imam sina od 9 godina, ali i neopisivu želju da sinu rodim brata ili sestru. Tebi se obraćam zato što nismo u mogućnosti da sami isfinansiramo vantelesnu oplodnju, a država ovu proceduru omogućava za sada samo roditeljima bez dece. Posle prvog porođaja došlo je do hormonskog disbalansa, pre 2 godine sam i operisala karcinom grlića, te su šanse da prirodnim putem postane mama gotovo nemoguće. Dragi Deda Mraze, verujem u tebe i tvoje iskreno srce i nadam se da ćeš izabrati da usrećiš moju porodicu. Prepuna nade, šaljem ti moje pismo i želje jednog dečaka da postane brat. Ove godine smo zaista u mogućnosti da briljiramo u ovoj oblasti vantelesne oplodnje. Sarađivali smo sa 2 bolnice. Prva je specijalna bolnica Beograd, koju vodi profesor dr. Slobodan Radulović i oni poklanjaju 2 vantelesne oplodnje, uključujući i ovu porodicu Pavlović. Ćao, drugari. Ćao, Ivane. Ja sam Ivan. Aleksandra. Drago mi je, poštovanje. Ćao, Ivan. Ćao, Ivan. Drago mi je da ste stigli, drago mi je da ste bili dobri cele godine. Deda Mraz vas je poslao danas ovde, a ja vas vodim u kliniku Beograd kod profesora Radulovića. Ajmo zajedno. Koliko je ko će prvi? Moram da postavim neka pitanja. Evo Jovanović. Poštovanje. Dobar dan. Izvoli Ivanović. Ivanović koja priča. Šta je vas motivisalo da pišete pismo Deda Mraza? Pa, motivisalo nas je to što verujemo da ima dobrih ljudi, da Deda Mraz postoji, tako da, eto, želja nam se ispunila. Ja sam poslala pismo. Vi Pantelićak ste već imate sina. Tako je sina. Vaša priča mi je mnogo bila zanimljiva. On je i bio najveća motivacija da pišem Deda Mrazi. Da, ja sam čitao tvoje pismo Deda Mraza, znaš, i moram da ti kažem da je tako, vrlo emotivno. I ako sam dobro razumeo, ljudi koji već imaju dete, ako imaju nekih poteškoća nakon toga, ne mogu da učestvuju u državnom programu. Tako je. Što je, da, ajde sad tu uopšte da ne komentarišem. Tako je. Možda mala nepravda neka. Velika nepravda. Da. Dobro, čemu se nadate, bati ili seki za sina? Pa, voleli bi i seku. Možda dobijete i batu i seku, to se često događa u ovim Ništa nije nemoguće. Dobro, ti to neće ništa poremetiti, je li tako? Naravno. A vi, dečko ili djevojčica? Pa može i jedno i drugo, mi nekako volimo da... Dečko i djevojčica. Može oboje odmah da prebrinemo ovo. A ste razmišljali o imenima možda? Pa jesmo. I? Mi ćemo rodimo Nataliju i Konstantina. Dobro, a vi? Pa nismo. Lako ćemo za ime. Lako ćemo za ime. Od toga se najlakše dogovorimo. Dobro, evo stigli smo. Bolnica Beograd. Ja vas vodim unutra da upoznate jednog super profesora, koji osim što je veliki stručnjak i mnogo je cool. I idemo, može? Naravno. Ajde, neka mi se sreći. Hvala. Profesore, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ja sam doveo moje prijatelje, ovo što smo se dogovarali. Svedite. Dobar dan. Svedite ovaj. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan, drago mi je. Da vas predstavim kratko njima da znaju u kakvim se rukama. Ovo je profesor Slobodan Radulović, čovjek koji je izveo prvu vantelesnu oplodnju u Srbiji, ako ne grešim tako. Ovo je najstarija privatna ginekološka bolnica u Srbiji, pa samim tim i prva privatna koja je počela sa vantelesnim oplodnjama, tako da mislim da ste u sigurnim rukama. Znate li kako je bilo kad smo dobili sve te pozive, to bila gomila jedna poziva i kažemo mi šta ćemo sada da radimo, gde možemo sada da čitamo, naravno svako ima svoju priču, svako ima svoju nadu i stavimo mi to sve lepo na gomilu, pa lepo promešamo i onda izvučemo 2 i to ste vi.
Tako da znate da ste da već imaju sreću. Divnu sreću ove godine, a nadam se idući će biti još veća sreća. Znate već o čemu i zašto se borimo. Vi ste u sigurnim rukama i ja vas ne bih više zadržavao. Mislim da imate neki razgovor da obavite ovde sa profesorom. Najlepše hvala i vama, hvala i klinici Beograd. Ne mogu da vam zaboravim ovu uslugu nikada. Ako ja nekad nešto budem mogao da uradim za vas, znate šta, mi podržavamo vaš posao, tako da mi vas svi ovde volimo, ja mislim, tako. Hvala vam. Hvala vam, meni je to više nego dovoljno. Prijatno doviđenje, srećno ljudi, srećno. Hvala, doviđenja. Da, imamo još parova do kraja emisije. Kao i svake godine imamo mnogo želja vezanih za tehničke uređaje i ove godine imamo poklone i to 22 komada. To je najveći rezultat do sada od kad radimo ovu emisiju. Zahvaljujući našim prijateljima iz Tehnomanije, kako oni kažu, to im je slogan Tehnomanija, poklon manija. Tako da hvala vam mnogo ljudi iz Tehnomanije. Mislim da su svi naši ovi dobitnici tu. Siđite niz stepenice. Svi kod Deda Mraza, čestitam, neki sa srećom, čestitam, srećna Nova godina. Hvala, čao, čestitam, srećna Nova godina, srećna Nova godina. Srećna Nova godina, izvolite tamo za njima, Deda Mraz je tamo. Srećna Nova godina, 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 srećna Nova godina. Srećna Nova godina, srećna Nova godina, srećna Nova godina, srećna Nova godina. Ćao! Srećna Nova godina, sve najbolje želim. Srećna Nova godina. Možeš, kaži. Za mog druga. Aha, pa sad ćemo da idemo tamo kod Deda Mraza. Sad ću ja ti kažem, sad će Bane da te uhvati. Ne mislim, i Bane će da te vodi kod Deda Mraza, sigurno će da bude nešto. Okej? Nema problema, evo, reci Banetu i tamo ima i Ana. Ana je vilenjak, obučena je u zelenu, ima jednu kapicu i njoj se obratite, ona uvijek ima nešto, okej? Nema na čemu, hvala tebi, srećna ti Nova godina. Bane. A da vidimo prilog iz Tehnomanije. A sada nastupa Ir Vasilije. Idemo u Tehnomaniju da ispunimo ove želje vezane za tehniku i robu te vrste. Ajmo. Ivan je za Nanu poželeo veš mašinu i Nana će dobiti veš mašinu Tesla. I kao svaka mašina, i ona ima bubanj. Vladi stiže beba i traži mašinu za pranje i sušenje veša i dobit će Beko mašinu za pranje i sušenje veša. Vlado, bravo. Dragica je za ćerku i zeta poželjela Sudu mašinu i Lidija isto za svoju porodicu i dobit će Bosch mašinu. Dve mi trebaju ovakve. Katarina je poželjela za mamu šporet i dobit će Beko šporet, a i može da se igra kad dođe da obiđe mamu. Milena je tražila šporet na poklon i obećala da će napraviti ručak ako ga dobije. E pa Milena, spremi se da praviš ručak jer ovaj Goranje šporet je tvoj. Vidimo se. Gordana je poželjela zamrzivač i dobit će isti ovakav Beko zamrzivač, samo beli. Ovaj sivi ovde u radnji, a beli je bio ovde. Ali sad je kod nas u studiju. Anastazija je za svoju porodicu poželjela kombinovani frižider. Anastazija, kombinuj slobodno. Dobila si Elin kombinovani frižider. Ivana je poželjela televizor. Zorana je poželjela televizor za svoje kumove. I članovi udruženja glubih i nagluhih iz Valjeva su također poželjeli televizor i svi oni dobijaju Fox LED TV od 40 inča. A imamo i još jedan koji ide na jedno posebno mesto. I Una i Marijana su poželjele multipraktik i zato dobijaju Bosch multipraktik. To su dva komada. Ovaj. Sandra je za svoju porodicu poželjela Nutribulit zato što želi da se zdravo hrane. Sandra, evo, spakovao sam ga i stiže.
Mora dupli bod ako je za farmerke. Novica je poželeo za svoju ženu šivaću mašinu i dobio je Singer šivaću mašinu Novice. Ima 10 godina sa Singericom, sve da bude prošiveno, ušiveno, jer toliko je garancija. 10 godina. Marko je poželeo Bluetooth zvučnik i Marko, dobit ćeš Bluetooth zvučnik. Klik. Mislim, ne ovako stiće ti u kutiji, nego sam ja hteo da vidim, pošto nešto menja boje i te fore, ali... Svetlana je poželjela fotoaparat, ona je nastavnica i stalno slika klince, tako da Svetlana, Sony H300 dobijaš, a prva fotografija će biti od mene. Za Isidoru prvo Nokia 5.1, a za Sofiju Honor 7, kažu uređaj napravljen za hrabre. Sofija, nadam se da si hrabra i da ćeš hrabro da koristiš telefon. Vidi, uključio se. A mobilni telefon je poželao i Ognjen. I dobit će. I to Note 9 Samsung. Gle sad ovo, ultimativna kamera. Ima i specijalnu olovku koja ga čini da bude više od telefona. Ognjene, stiže ti telefon i na njemu ja, Ćao, uživaj. Još jedan hvala svima iz Tehnomanije. Tu su i Marin Cvetković i Željko Šarenac koji su poželeli Icewatch satove. Oni će dobiti Icewatch satove od naših prijatelja iz firme T-Group, Satovi i Nakit. Daću im to Deda Mraz, mislim da se to sve tamo već odvija. Kao i svake godine imamo dosta želja vezanih za sportsku opremu. Te želje možemo i ove godine da ispunimo uz pomoć Intersporta. Red je došao ni Intersport, idemo da biramo sportsku opremu. Ajmo, Bani. A sa nama su i dobitnici paketića od Intersporta. Siđite, dobri ljudi! Dobro večer, sreća Nova godina. Vaši pokloni su tamo kod Deda Mraza, možete odmah. Sreća Nova godina, sve najbolje. Sreća Nova godina, sreća Nova godina, sve najbolje. Sreća Nova godina. Hvala vam, hvala. Sreća Nova godina, sreća Nova. Hvala ti mnogo. Sreća Nova godina, sreća Nova godina, Daso. Sreća Nova godina, sreća Nova godina, sreća Nova godina. Sreća Nova godina, sreća Nova godina, sreća Nova godina. Baci 5. Baci 5. Nećeš. Tuk. Dobro. Sreća ti Nova godina. Pazi stepenik. Okej, Bane. Zvoli. Idemo dalje, može? Porodica Pavlović iz sela Mirosaljci je požela za Novu godinu automobil koji bi im veoma značio. Njihova ćerka Doroteja ima spinalnu mišićnu atrofiju i imaju potrebu da često idu na preglede i kontrole, čak i do Beograda. Otac je do skoro radio kao domar u školi, ali je dobio otkaz. Pored automobila smo ih obradovali i jednim TV-om, jer se ispostavilo da nemaju TV, pa onda ni ne mogu da gledaju emisiju, što će sada da bude tako i ako imaju TV. Ali, zahvaljujući našim prijateljima iz Tehnomanije, šta da radimo?
Evo, izvolite, možete nas gledati sledećeg petka i to bi bilo to. Zahvaljujemo se redakciji Eksploziva i Jasni Janković koja je radila ovu priču. Ovu želju smo ispunili u saradnji sa našim dragim prijateljima iz autokuće Kole. Podelili smo troškove, deo troškova je bio njihov, deo troškova je bio, da kažem, moj i auto im je odvezao Bane Rejčević. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Doroteja. Doroteja. Ona je, baš kao što joj ime kaže, dar od Boga. Doroteja kad se rodila, to je najsrećniji dan u mom životu. I najgori dan kad sam saznao da ima spinalnu mišićnu atrofiju. Ne mogu da se pomirim sa tim da moje dete neće hodati samo i da neće potrčati. Ja sa time ne mogu da se pomirim. Jednostavno ne mogu i neću. Ali je u svoje 3 godine već prošla borbu sa retkom genetskom bolešću. Veju, pa hoću. Hoću jednu kafu. Na radost svih, Doroteja je nedavno počela da o trošku države prima novi lek za spinalnu mišićnu atrofiju. On ide kod Karla da mi pluća plućova. I posle daju necki u gušu. Ima pomaka, jača je, snažnija, na noge još uvek nije stala, ali mi se nadamo da će vremenom da stane na svoje noge. Dorotejina porodica godinama živi skromno, ali od kad je otac izgubio posao domara u školi, sve je postalo još teže. Muka je svaki odlazak u Beograd na terapiju. Pa kad može sanitet, a kad ne, onda pitamo nekoga da nas odveze, kad ko može. U suštini svako ima svoj život, svoje obaveze. Prosto je nemoguće da je sramota pitati istu osobu 3 puta. Mislim da čovjek će ti učini jednom, 2 puta, 3 put već. Svako ima svoje obaveze. I mada im mnogo toga nedostaje, Dorotejine novogodišnje želje vrlo su jednostavne. Pravu reči, da dobijem slatkiše. Slatkiše? Pa to ne smeš da jedeš. Da mraz će doneti jabuke. Ne. Ivane, čao. Dobre, devojke, što ste izašli napolje, smrznut ćete se. Bravo, Ćao. Vane, čekamo. Ćao, kako si, šta radite? Dobro, vi? Jeste dobro? Odlično, ti? Super, došao sam po auto, čoveče, kao nije super kad dolazi po nova kola, jeste... Mi smo ti sve spremni. Sve, a? Jes. Super. Veliki servis, registraciju imaš godinu dana. Sve? Zimske gume nove na njemu. Znači samo sedi i vozi, a? Auto upaljen. Opaljen i ogrejan. Čoveče, više ste mislili na mene nego mi na njih. Je li to auto? To je autić. Jo, kao lutka je. Ja se izvinjavam, idem odmah u kola. Hvala vam još jednom, doću posle na kafu. I srećna Nova godina. Srećna Nova godina i vama i srećna Nova godina, Pavlović, i vidimo se za, koliko mi treba, sat vremena? 45 minuta, sat vremena, ajde, okej. Dobar dan, ja sam Bane. Saša. Ćao. Kako se zoveš? Ja sam Bane. Kako se zoveš? Vama su rekli da treba da dobijete neko iznenađenje od Deda Mraza i emisije Već s Ivanom Ivanovićem, tako? I čuli smo da ste imali televizor koji se pokvario. Zato je stigao novi, ovo je 43 inča LED Fox televizor. Treba mi još samo jedna pomoć. Da li će Doroteja da se ljuti ako ja uzmem? Hoćeš da te uzme čikaš? Jel smeš kod mene? Zašto? Nećeš? Malo, čika ti do na televiziju. Da te uzme malo čika. Ali mogu ja da uzmem nju, a vi Doroteju? Pa ne
Da te uzme majka. Ne. Teško. Pa znaš čemu se radi? Mora tata da bude slobodan, zato što mora nešto da uradi sa autom, pošto ste i auto dobili, on je vaš. Morate negde da ga stavite. Bolje čater, majka. Ja ne živa da sedem sati pred kamerom. Ja ne mogu verovati. Pa čuli smo da je tu problem sa prevozom i to, puteve čiste, to je okej. Auto je ovdje. Pomerit ćemo posle. Hvala mu do neba. Jel ti se sviđa auto? A? Super, i vidi veliki, nije mali, a? Evo, izvolite. Hvala. Kažemo ćao. Da, još jednom hvala. Hvala svima koji su nam pomogli. Nastavljamo dalje. Kamp Teo, mislim da je na redu, Vukašin Mrđan je od Deda Mraza tražio da mu obezbedi učešće u kampu Teo 4 2019. godine i Deda Mraz mu je to ispunio i mislim da je on tu. Izvoli. Ćao, ja sam Ivan. Ja sam Vukašin. Evo, izvoli. Hvala, evo to. Opa, bato, ja tebi kamp, ti meni alkohol. Divna razmjena. Dođi opet sljedeće godine, molim. Kamp Teo čeka na tebe. Na redu je super priča. Dragan Pantelić iz sela Ba kod Ljiga je od Deda Mraza poželeo jednu kravu ekstra kvaliteta. Ja sam okrenuo jednog mog prijatelja, jednog našeg bivšeg sportistu proslavljenog, i on je kupio kravu za porodicu Pantelić. Mi smo otišli do njih i uručili im jednu crveni Holštajn, kako se kaže, crveni Holštajn je sorta, ali tako? Jednu crveni Holštajn, šta me gledaš ti, kao ne znaš kako je. Kao nisi vidio kravu nikad, šta, ne razumijem. Pa junica, brate, crveni Holštajn junica, eto, da vidim. Pisao sam Deda Mrazu jer kao prvo pratim emisiju Večer sa Ivanom Ivanovićem. Smislili smo da je dobra ideja da pošaljemo čisto ajde da probamo šta će se desiti. Tražili smo kravu, treba nam neka malo, kako da kažem, malo jača, malo bolje kvaliteta, malo mlečnija. Pošto nisam baš u mogućnosti da kupim tako tu neku, da kažem, mlečniju, zato sam i pisao Deda Mrazu. Od sela ne može se živi, znači samo od jednog posla, znači na selu ne može se živi. Znači tu mora da ima, ili recimo moglo bi da se živi da imam recimo 30 komada bar. A inače ovako malo, to je teško, vrlo teško. E sad, Deda Mraz mi je ispunio, da kažem, tu moju želju, pa vidjet ćemo. Neko od vas je, Dragane, mislim, ti si pisao pismo Deda Mrazu, tako? Ćao. Jesam, ja sam pisao... I tražili ste kravu, tako? Da. Dobro. Ja da ti kažem, ovo je crveni Holštajn, ako se ne varam, sorta. Jesam. Jedan naš bivši fudbaler je dao novac za ovu kravu. Imate pozdrave od njega. Hvala mu. Ja ne znam sad šta ćete, sir, kajmak, mleko praviti. Mleko predajemo. Dobro, kako to ide? Pa ide duže, Borba? Da, pa borba, mislim, nije lako, ali borimo se. Nema veze, samo neki pošteno. Jeste vi smislili neko ime za ovu kravu? Pa nismo. Hoćete da smislite neko ime? Pa ne znam. Hoćemo neko. Ili imaš ti neku ideju? Ma kako nemaš? Pa kako bi volela da je zoveš? Možda, znaš šta, ja imam jedan predlog. Pošto je došla preko naše emisije, mogla bi da se zove Ivanka. Ili Ivana. Ili Ivana. Može Ivana, a? Pošto ima Ivan i Jana, tamo. Eto ga, a? Šalim se, u stvari kako ti hoćeš, ali moraš da mi obećaš da ćeš da pomožeš mami i tate.
Nemoj samo da jedeš sir i kajmak i da piješ mleko i baš te briga, moraš da radiš, znaš. Ali nemoj mnogo ni da radiš, nego umereno. Ja nemam što više da vam kažem, hvala što verujete Deda Mraza, što ste nam pisali. Dama je vaša, vadite iz kamiona. Da se vratimo na vantelesne oplodnje. Specijalna ginekološka bolnica Genezis, koju vodi doktorka Zorica Crnogorac, poklonila je i ove godine 4 besplatne vantelesne oplodnje. Pored ovoga, Genezis i doktorka Zorica Crnogorac su odlučili da parovima koji imaju uslove za vantelesne oplodnje o trošku države poklone besplatne preglede i konsultacije i spreme ih za državni program. Tako vas pozivam sada da pogledate prilog iz Novog Sada. Dobar dan! Imamo nešto ispod jelke za vas. To sam ja. Sjajno! Ćao, drugari, ste dobri? Ćao. Ćemo kokošarkaši, to je meni jedina prilika. Jesi dobro? Sve cool? Sjajno. Dobro. Vi ste svi pisali pismo Deda Mrazu. Jesmo. Deda Mraz kaže da ste bili dobri tokom cele godine. Tako da ste upali u ovaj naš program ispunjavanja novogodišnjih želja. Drago mi je što ste pisali, drago mi je što ste verovali da mi imamo direktnu vezu sa njim, kao što vidite imamo. Tako da je moj predlog da ja vas sad odavde odvedemo u kliniku Genezis, gde će doktorka Zorica da vam objasni kako će sve to da funkcioniše, da neće ništa da vas boli, tako dalje, da dečaci moraju budu... Muškarci? Da ne kažem muškarci, ali ja kažem odlučni u ovoj nameri da svi ostvarimo ovaj cilj i onda ćemo da nam držimo figi i to je to. I onda posle negde u oktobru, novembru da pijemo i da slavimo. Bože, zdravlja što se kaže. Ko je od vas iz Apatina, to me zanima. Vi ste iz Apatina, znači za vas smo dobili 200 mailova. Ceo Apatin je pisao za vas. Da, hvala svima obavezno, da, i to mi se mnogo dopalo, bilo je vrlo simpatično. Dobro, drago, ste svi dobro raspoloženi da idemo onda u kliniku, a? Ajde, tamo ćemo, ja mislim, još i da pojedemo i da popijemo. Ajde, ljubim vas, vidimo se tamo, ajde. Dobro, drugari, ovo je moja draga prijateljica, doktorka Zorica. Nalazimo se u klinici Genezis. Mi već imamo neka dobra iskustva i neku decu koja su trenutno u kolevkama i krevecima. Pa ja sad ne bih mnogo se pravio pametan, doktorka, ja bih da vi njima prilike objasnite šta ih čeka. A onda ću da im pokažem baš tačno kako. Kako se to radi? Pa moram da kažem da je svakome od nas svoja želja vrlo vredna i posebna. Kada je reč o željama koje se tiču stvaranja novog života, gde se ulaže puno osjećanja, nade, ljubavi, veliko mi je zadovoljstvo što ponovo učestvujemo u ispunjenju najveće želje parovima, to je stvaranje... Kako ću da spreknem, neizmjerno sam zahvalan i bit ću zauvek, zaista. Ove godine Ivanov Deda Mraz poklonio i Genezisov Deda Mraz 4 besplatne vantelesne oplodnje, gde su uključene apsolutno sve procedure i terapija i intervencije ako su potrebne i 8 besplatnih konsultacija kod parova kod kojih postoji mogućnost da na neki drugi način dobiju besplatne vantelesne oplodnje. Ja mogu da vam garantujem da ste u sigurnim rukama. I za vas su naravno besplatne konsultacije koje podrazumevaju da se upoznamo i pripremimo. Ili ima neko od vas neko pitanje možda? Ništa, hvala vam. U svakom slučaju. Ivanu, Deda Mrazu i pomoćniku Deda Mrazu. Ja sam samo preneo pismo Deda Mrazu i ništa drugo. I naravno doktorki i klinici Genezis. Doktorka je prošle godine imamo srce jedno od žena. 2 nova života, 2 devojčice. Dve. Za sada imamo 2 ćerke, doktorka i ja, tako da vi sada vidite... Ženska deca. Da, samo da ja sam uvek za to. Da, ženska deca su zakon, ali na kraju nek se prođe dobro i dečaci i devojčice, nebitno, samo nam se rađaju zdrava deca i da vi budete srećni sa njima. Ja se iskreno nadam da će tako i da bude.
Hvala vama još jednom, doktorka. I sljedeći put se vidimo kad budemo slavili. Deo dogovora je ja dolazim na prvi ultrazvuk. Vantelesne oplodnje dobile su porodice Vitomir, Pantelić, Brkić-Kopčanski, Stojšić, Bugarčić, Ninković, Jovanović. A besplatne preglede i konsultacije su dobile porodice Maksimović, Zaghlami, Beljčev, Simić, Ignjatović, Latinović, Turanjanin, Vejnović, Šejić, Čikirić. Tako da se iskreno nadam da ćemo imati mnogo dece u ovoj godini. Dobro, došli sad i taj trenutak. Ja sam pisao pismo Deda Mrazu i zamolio sam ga ako bi mogao da mi omogući da imam koju reč sa publikom u ovoj poslednjoj epizodi, jer je to meni mnogo važno, a otko znam, možda bude važno još nekome. Dakle, to je to pitanje od $1.000.000 zbog čega sam doneo odluku koju sam doneo. Svi pišu da je zato što prelazim na drugu televiziju. Nije. Doneo sam tu odluku zato što mi je dosta. Dosta mi je da glumim budalu ovde i da lažem sve vas da je sve normalno u ovoj zemlji. Dosta mi je da budem dekor neke lažne slobode. Dosta mi je da kad pogledate mene petkom pomislite eto sve je okej, tu je Ivanović petkom ili ne znam tu je Kesić subotom, znači nema nikakvih problema. Ima problema i tu ima ozbiljnih problema. Svaka šala koja je u ovom studiju izgovorena plaćena je skupo. Većinu sam platio ja i moja porodica. Dobar deo platio je menadžment Prve i hvala im na tome, ali uvek se plaća. I sad, iskreno da vam kažem, nije ni toliki problem da se plaća. Problem je da plaćam samo ja, to prosto nije okej. Tako da, drugarice i drugovi, ja mislim da ili plaćamo svi ili ne plaća niko. Toliko o slobodi. Uvek sam se obraćao ovde slobodno mislećim ljudima, tako vas ja zovem. To su oni koji nisu članovi nijedne stranke, koji ne pripadaju nikome, koji pripadaju sebi. Ova poruka je pre svega upućena vama. Vaše slobode su ograničene, vaše istine su iskrivljene. Ono što gledate i što slušate, to prosto nije to. Prodajom Prve čini mi se da je poslednji prozorčić na nacionalnim frekvencijama kroz koji ste mogli malo da pogledate šta se dešava, zatvoren i na njega je spuštena roletna. Ja sam ovo dugo radio misleći da imam neki viši cilj, da je bitno da te neke istine ovde ispoljim, ali sada nakon svega što se desilo, prosto morate da shvatite da mnogo toga dugujemo činjenici da je stranac bio vlasnik ove televizije. I to nam je omogućavalo da budemo ono što jesmo. Naravno, meni je sve eksplodiralo na konferenciji za štampu, čuvenoj sada već, na kojoj učestvuje i predsjednik države. Mislim da je njemu eksplodiralo malo ranije oko onog sviranja klavira i moja prva, ali to sad i nije mnogo važno. Stvari su eksplodirale i otišle su predaleko. Otišle su predaleko zato što sve ono što se desilo na toj konferenciji za štampu ide duboko ispod donje crte mog dostojanstva. I onoga kako su me vaspitali moji roditelji i uopšte kako sam rastao i šta bi mi rekli moji drugovi i ostale neke stvari. Prosto mislim da ne možete tako da lažete bez ikakvih posledica da se pravite ludi kao da se to nije desilo. Jer desilo se. Lagala je novinarka, predsjednik je uskočio u tu laž i onda je posle imao čitavu epopeju ko su kukavice, ko su hrabri ljudi i tako dalje. Po mom skromnom mišljenju, kukavice su one koji se kriju iza drugih i koji nemaju hrabrosti da sami obave posao koji su naumili ili da sami ostvare ciljeve koje imaju. Tako da ja lično mislim da je veoma jasno ko je ovde kukavica. U svakom slučaju sebe ne vidim kao takvog, naprotiv. Prva je prodata, čitava ta transakcija koja se desila za mene je, da kažem, dovoljno aromatična da ne želim svoje ime da stavim uz to. Dakle, zaista ne stojim iza toga, iza bilo čega što se tu desilo, niti mogu da stojim iza onoga što će se dešavati na ovoj televiziji u budućnosti. Ja iskreno verujem da ovde više nećete moći da uživate u slobodi, u kojoj zapravo nikad niste ni uživali, ako ste dobro skapirali o čemu sam pričao, ali bar u nekom prividu. Mislim da više neće biti ni toga. Od 1. januara je zvanično, faktički više ne postoji ni jedna potpuno slobodna nacionalna frekvencija. Tako da, hteo bih da se zahvalim svim ljudima ovde s Prve koji su radili sa mnom ovu emisiju, koji su trpeli šta su trpeli, nije bilo lako, ja sam užasan tip kada radim, kad ne radim onda sam sjajan. Ali zahtevam mnogo od ljudi, insistiram na profesionalizmu,
tako da nikome ovde nije bilo lako da radi sa mnom, ali su ti ljudi radili više nego pošteno. 8 godina, 10 sezona, svašta smo prošli zajedno, svašta smo doživjeli i svašta smo preživjeli. Hvala svima od čistačice do direktorke televizije, da ne bude da sam opet, kako god se zahvaljujem, nekoga zaboravim, pošto ih ima mnogo. Ali, pre svega hvala mom timu, onom najužem krugu koji je sa mnom radio u emisiji, hvala mojoj porodici, koja je izdržala šta je izdržala. I prosto, kao što sam već rekao, dosta je. To je to. Vi treba da znate da je u suštini sve laž, da vas lažu svakog dana, imaju neke svoje razloge, imaju neke svoje pobude i razlog da se povučem je moj protest zbog takve situacije u srpskom novinarstvu i na srpskoj medijskoj sceni. Da ne kažem da mi nije bio ponuđen nastavak saradnje. Bio mi je ponuđen nastavak saradnje od strane Prve, to je trebalo da traje do juna i čekala me zaista masna otpremnina. Kad kažem masna otpremnina, mislim stvarno mnogo para. I ne mogu sada da vam kažem koliko je para, zato što je stvarno mnogo. Šalim se. Mislim, stvarno je mnogo. Međutim, ja sam onda ovako seo i razmislio sada, ako ja dozvolim da ta kampanja protiv mene, koja će da traje svaki dan, traje i traje samo da bih uzeo neke pare, onda na kraju ispada da sam ja, to je novi izraz, prestitutka. A ja verujem da u srpskim medijima ima mnogo prestitutki i osim toga ne volim da pružam nikakve usluge tog tipa za novac. Tako da morao sam da odbijem tu ponudu i da donesem odluku koju sam doneo. Čeka nas, već je počela ružna kampanja protiv mene i protiv ove emisije, sigurno ste čitali novine, o raznoraznim tajkunima, raznoraznim budalaštinama i tako dalje. I ko zna šta ćete već čitati o nama u vremenu koje dolazi. Ja bih zato voleo, pošto do sad sam uvijek ja bio tu petkom, pa onda kada nešto kažu, ja mogu da se branim. Sada mogu da se branim samo u svoja 4 zida, što bi rekao Palma. Tako da sam hteo da vas zamolim da nas pamtite po tome. Recimo da smo ovde za 10 sezona skupili negde oko 700-800 hiljada evra humanitarne pomoći. Da kad god to pročitate se setite da smo renovirali dečiju oftalmologiju, nakon 25 godina da smo renovirali mlečnu kuhinju Instituta za majku i dete nakon 30 godina, da smo renovirali neurologiju u Lazarevcu nakon 30 godina, da smo ovde u ovom studiju organizovali teleton za žrtve poplava u Obrenovcu i da je ovo jedina emisija iz koje može da se pokaže prstom rezultat novca koji ste vi slali, a to je 10 kuća u koje su se ljudi već uselili i u kojima žive. Tako da, voleo bi svaki put kad neko nešto napiše da se setite toga i da prosto zauvek tako pamtite i mene i ove ljude koji su radili ovde sa mnom. Nikada nijedna TV emisija nije ostavila iza sebe 5 dece, 600 na putu i ko zna koliko će ovih roditelja ostati u drugom stanju. Tako da na kraju, kada padnu sve vaše odbrane u glavi i kada treba da mislite o meni i ovim ljudima koji su sa mnom radili ovu emisiju, setite se naše dece. Sada ćemo vam ih pokazati. Od prve epizode u kojoj smo u saradnji sa Deda Mrazom ispunjavali želje, primili smo mnogo pisama od ljudi koji su želeli da se ostvare kao roditelji. Ovo je bio najveći izazov, ali je uspeh donosio najveće zadovoljstvo i radost. Već 2016. godine smo dobili prve klince. Porodica Ilić iz Novog Sada je dobila sina Ivana, a Aleksić iz Beograda ćerku Unu. Sledeće 2017. godine Đorđevićima iz Kragujevca dolaze bliznakinje Sofija i Petra. A 2018. porodica Kapor iz Zrenjanina dobija novog člana, ćerku Milicu. Mi smo porodica Kapor. 3. decembra Deda Mraz nam je doneo malu Milicu. Hvala puno svima.
Hvala puno tebi, Ivane. Hvala puno klinici Genezis, doktor Crnogorac, jer bez vas zaista ovo ne bi imali. Srećna nova godina i želimo svima da dobiju jednu bebicu kogod želi da postane roditelj. Tadam! Da. Htio sam još... Htio sam još nešto da vam kažem, bez obzira na sve činjenice, da mi tražimo posao, tako da... Htio bih da predstavim ekipu sa kojom radim i da vam saopštim neki naš CV, kako bi svi koji su eventualno zainteresovani za saradnju sa nama mogli da nas pronađu i da nam se obrate. Mi smo u maju 2010. godine osnovali prvi uspešan late night show program u Srbiji pod imenom Veče sa Ivanom Ivanovićem. Uradili smo 473 epizode. Zaradili smo brdo para ovoj televiziji, zaradili smo i mi dobro, živjeli smo super do večeras. I da, imamo neke strašne rekorde. Mislim da smo u sezoni 2011-2012 imali 37 prvih mesta po gledanosti od ukupno 40 epizoda koje smo snimili. Od 10 najboljih rating rezultata ove televizije mi držimo 5. Nikada niko pre nas nije uspeo da dovede stranog gosta u studiju i da ćaska sa njim. Čak. Ne znam, jesam nešto zaboravio. To su najbitnije stvari. Svi imamo vozačku dozvolu B kategorije. Da. Većina nas ima regulisanu vojnu obavezu. Svi razumeju engleski, neki od nas ga čak i govore. Umemo da se koristimo računarom. Bane Rejčević čak zna i Excel i to odlično. Komunikacione veštine su nam neverovatne. Veoma smo prijateljski nastrojeni jedni prema drugima kao i prema onima sa kojima radimo. I slogan pod kojim radimo naš posao je sloboda ili ništa. Tako da ako ima zainteresovanih, javite nam se, kapiram da nije teško naći moj broj ili bilo čiji broj, možete zovete i prvo, oni će vam sigurno dati moj broj. Meni, mislim da stvarno hoće. Mislim da stvarno hoće. Ne zaboravite, ovo je ipak moja kuća ovde. To će uvijek biti tako. To bi bilo to, otprilike, eto, mi smo spremni stvarno da radimo. Ono što mogu da vam kažem, šta smo se danas popodne dogovorili, to je da ćemo da prvo pokrenemo naš YouTube kanal, na kome ćemo da radimo emisiju koja će da se zove Skromno veče s Ivanom Ivanovićem. Pošto nemamo studio, nemamo bend, nemamo ništa, ideje da u mojoj dnevnoj sobi snimamo mene kako pričam fore. I to ćemo da vam kačimo na YouTube i nadam se da ćete to da gledate. Hteo sam zvanično da pozovem Demonju da sviraš melodiku u toj emisiji, jer za bend nećemo imati sredstava, dok se stvari ne budu, promenile. Za kraj, svima koji imaju neku dilemu zbog čega sam ovo uradio, pre svega mojim kolegama novinarima, bez obzira kakav ste zadatak dobili, hoću da citiram Dantea. Znam da je to veliko iznenađenje od nekoga koji iz Jerkovića, kome je Ćale šofer, ali zaista, tamo piše: najmračniji delovi pakla rezervisani su za one koji ostanu nemi u doba velike moralne krize. Tim sloganom, tim citatom oprostit ću se od svih vas. Za kraj mogu samo da vam kažem, moje ime je Ivan Ivanović. Bila je velika, velika čast glupirati se za vas. Laku noć, prijatno. Den dane Štajdekar, za kraj. Hvala. Hvala vam do neba. Hvala mnogo. Hvala. Ja cijeli život sanjam kako odlazim uz reku starim parobrodom koji vozi so. I da nosim jednu davno nikad preželjenu ljubav tanku, dugačku cigaru i par mamuza od zlata. Da sam šej. Da sam šej. Život uz granicu je opasan i tvrd. Nek moje ime ovdje od sad znači pravda. Već čujem priču kako za mnom ješe smrt. Dok ješem crven pored vatri na rubu grada. To je šej.
Cijeli život sanjam kako odlazim uz reku starim parobrodom koji vozi skitnice na zapad i da nosim jedno davno nikad preželjeno ljubav, tanko dugačku cigaru i par mamuzal zlata da sam u šej. Živim život koji nisam birao sam, sugom metra su moja duša sanja. Ja čujem buku stada, vidim u daljini grad, tanga slika jave postaje sve tanja. Ja znam da je život na granici, opasan i tvrd, moje ime od oca znači pravda. Na mom sivu konja sada sa mnom jaše smrt, vodi me tamo gde me moja davna draga već čeka. Izađi i bori se, u ovom gradu nema mesta za jednog od nas. Izađi i bori se, ulica je prazna, ali s prozora motre na nas. Izađi i bori se, uzet ću ti život ako ostaneš, uzimam ti čast, to je šej. To je šej. Cijeli život sanjam kako odlazim uz reku starim parobrodom koji vozi sol i da nosim jednu davno nikad preželjeno ljubav, tanku dugačku cigaru i par mamusa od zlata da sam šej. Hvala vam. Da vam kažem nešto. Treba ipak sad da snimimo 2 sata emisije. Mnogo vam hvala. Doću za minut, bit ću da ja.